Nenad Vasić će prvi put igrati derbi između niških i pirotskih sportista. To je za nas koji dugo pratimo sport veoma značajno, pogotovo kada je u pitanju fudbal. Jedva čekamo ovu utakmicu. Minus je bio veliki, sad je Radnički na prvoj poziciji, što je obaveza više. Mile Tomić broji ovaj meč kao jedan od mečeva u seriji, ali ipak ima posebne draži. Pa nas očekuje sigurno jedna teška utakmica, a ja mislim da ćemo da prevedemo kao i sve ove ostale, znači na što smo do sad, da će da ostanemo sigurno na prvom mestu. Ja nadam se da, eto, stigli smo 6 boda, nadam se da to više, znači sa ovu pobedu tamo, znači nema ko da nas kine i sa prvog mesta i sa tabele. Piroćanci spremaju da krenu za vama u Niš, to će sigurno biti veoma bitno. Pa vidite, ovako sigurno da znače, i pomažu nam dosta sa tribina, Evo, i ja ih pozivam u što većem broju da dođu da nas podržu u tom jednom teškom meču. Da li će biti težak, vidjet ćemo, možda će bude. Mile Tomić i ja smo završili razgovor jednom reči njegovom, pobedit ćemo. Šta kažeš ti? Pa ja mislim da će da pobedimo i da ostanemo na prvom mestu do kraja.